Rođen u Beogradu, odrastao u Puli, jedan od naših najznačajnijih savremenih pisaca i između mnogih drugih i dvostruki dobitnik Ninove nagrade. Njegove knjige prevedene su na 16 evropskih jezika, ali i na arapski i farsi, također zastupljen u mnogim domaćim i inostranim antologijama. Autor je romana Via Pula, Astragan, Hamsin 51, Severni zid, Danteov trg, Slučaj Bremen, dosije Domašenski, Ruski prozor i Islednik. Poslednji, bečki roman, izdat je nedavno, a prvi tiraž je već rasprodat, što dovoljno govori o popularnosti ovog književnika. Ako je popularan, taj je u trećoj smeni. Hajde sada da porazgovaramo sa Draganom Velikićem. Dobro nam došli, dobro nam došli. Evo, možemo odmah i da... Hvala vam na primjeru knjige, sad ćemo ga pokažemo našim gledalcima. Bečki roman je fikcija, ali sa primesama autobiografskog. Pa koliko je bilo teško pretočiti delove sobstvenog života u jedno književno delo? I da li je to bila vaša namera kada ste se odlučili da ga napišete? Pa, predložak za ovaj roman dobio sam iz stvarnosti. Dakle, to je jedan nemio događaj koji sam ja onda transponovao u književno delo. Ali nije slučajno što sam veoma dugo pisao tu knjigu. Zapravo ne toliko pisao koliko se navikavao na ulogu ravnodušnog posmatrača. Jer postoje opasnost budući da je to jedna, ajde da kažemo, nemio događaj koji se dogodio u mome sinu i tako dalje. Ja onda uvek postoje mogućnost, ne mogućnost, nego opasnost da izgleda kao neko aboliranje, da ja pišući ne budem objektivan. Jer ja sam jedan na jedan tu, ajde da nazovemo, zaveru i taj nemio događaj, jer se radi o optužbi za trovanje. Mislim, u vreme korone, dakle, to je jedna posebna energija bila ubačena. Dakle, tu je onda uvek postala mogućnost da budem zainteresovani posmatra. I ja sam onda jedno sigurno godinu dana isključivo beležio i navikavao se na tu priču, pa onda još jedna godina da izađem iz tog sudskog postupka koji mi nije bio tema. I na kraju sam zaista uspeo, čini mi se da sam zaista uspeo, da potpuno osvojim perspektivu ravnodušnog posmatrača i da kao hirurg u operacionoj sali skidam slojeve i objašnjavam šta se dogodilo. Evo i u opisu vaše knjige piše mladi psihijatar optužen je za trovanje kolega u centralnoj bolnici, nakon čega će se naći u pravosudnom limbu. Zvuči kao klasična kafkijanska atmosfera u smislu nemoći pojedinca pred birokratskim sistemom. Da, to je tačno. Mislim, to je veoma precizna lična karta ove knjige i prosto je neshvatljivo da se to, to je kad vam se to dogodi, da li se pitate da li ste normalni. Mislim, ta optužba je bila naravno bez ikakvih konkretnih dokaza, a kasnije su se ti dokazi pokušavali nametnuti i to je trajalo, mislim, pre svega tu imamo 70 dana pritvora i tako da je. Dakle, to su sve neke... Dok je trajalo, ja nisam zaista ni, neću kažem, imao nameru da pišem, ali prosto sam teo sebi da objasnim kroz jedan slučaj šta se desilo. I to nisam odmah razmišljao da ću da pišem knjigu. Pre svega, mislio sam da je to i nemoguće. Jer suviše ste tu vi blizu. Znači, neko ko ima interes da abolira glavnog junaka. Ali onda vremenom sam zaista bavio se i uopšte pravosudnim, amaterski naravno, postupkom i saznao mnogo toga iz zakonodavstva austrijskog i onda u jednom trenutku sam, kad je došlo do podizanja optužbe koja je potpuno skinuta u smislu po svim tačkama optužbe proglašene nevinim, ali ono što je neverovatno, a to je da kako je moguće da se neko nađe u pritvoru na osnovu usmenih, dakle nikakvih dokaza. Kasnije su oni
naravno ispostavljeni, ali se ispostavio da to uopšte nisu dokazi koji nešto dokazuju. I to je zaista bilo tih godinu dana dok je trajao taj proces. Bilo je dva isleđivanja. Mislim, bilo je jezivo. Ali sad, hoću kažem, iz toga je trebalo izaći i samo tako je onda bilo moguće napisati jednu zaista objektivnu priču, jer to nije samo priča o tom događaju, to je ujedno priča o jednom porodičnom trougu, otac, majka, sin. To je priča o roditeljstvu, veoma, i to je istovremeno priča o Austriji. To se svuda moglo dogoditi, Austrija je prosto zašto bih premeštao. A druga stvar je što ja sam tu zemlju dobro poznajem i samim tim mogao sam da dam i taj spojni okvir dešavanja. I naravno, nije to nikako sad, hoću kažemo, osveta i tako dalje. Ne. Jednostavno sam napisao, ubeđen sam da sam napisao jednu objektivnu priču. Da. Evo, glavni junak je sin mladog para iz vašeg romana Severni zid od pre 30 godina. Pa koliko su se i svet i ta društvena struktura umeđu vremenu promenili? Da li je to i vidljivo u vašem novom romanu? Da vam kažem, to je kada sam krenuo da pišem knjigu, da sam rekao, pa čekaj, ja već imam jedan trougo, imam oca, majka i sina koji se rodi na kraju, na poslednjoj stranici romana. I onda mi je to bilo jednostavnije tehnički, da se ne bavim nekom... Njihove psihologije sam imao, samo što sam ih razradio. I to je priča koja je 30... Znači, posle 30 godina, šta se desilo umeđu vremenu? Jer oni su otišli kao emigranti, da tako kažem, a stekli su otac državljanstvo, majka se vrate, a nije za to bitno. Ali, u svakom slučaju, oni su... Tu imam perspektivu, dakle, 30 godina unazad šta se dešavalo i grad Beč. Grad Beč je tu veoma važan i to je, kako da kažem, poznajem taj grad, tako da sam dao čitaocu istovremeno i avanturu upoznavanja grada. Evo, pomenuli ste malo pre da je to priča i o roditeljstvu, to je jedan najintimniji moment jedne osobe. Da li ste se u nekom momentu možda preispitivali oko odluke da započnete ovaj roman? To jeste. Pa, znate šta, priča je jedno, ali ona energija, ona, kako da kažem, vi da bi uverljivost imali, vi morate to doživjeti, to mora prođe kroz vas. Prema tome, nije to samo pitanje stila, ali ubedljivo se ne postiže tako što prepričavate. To je, mislim, nego je ubedljivost tako što ste to proživjeli ponovo. Ali proživjeli ponovo kao jedan ravnodušni posmatrač. To je veoma bitno. Znači, ja sam izašao, shvatio sam, pomirio se s time da se to mogu svuda desiti i da je to bio jedan sticaj okolnosti, neverovatan, što naravno ne abolira subjekte koji su napravili čitavu tu priču, ali jednostavno sam shvatio da u meni nije bilo ni besa, ni ništa, trebalo je da to prođe. Zato je knjiga koja ima 170 strana pisana 4 godine. Upravo to je bilo potrebno da potpuno postanete ravnodušni posmatrač. Što je, kogod bude knjigu čitao, vidjet će, to ne uobražavam, to sam zaista postigao. I ovaj roman je već dobio sjajne kritike. Rekli smo da je prvi tiraž već otišao i vi ćete biti na predstojećem sajmu knjiga gde će čitaoci moći da porazgovaraju sa vama. Pa hajde samo da pozovemo da im kažemo kada i gde. A da, to je u subotu 26. u 3 sata, od 3 do 4 sam potpisujem i knjigu i razgovaram na štandu Lagune na Beogradskom sajmu. Tako da... To je, znači, subota u 15 sati. Potraja će 1 sat. Biće ih verovatno toliko. Hvala vam mnogo. Hvala.